Kao dečji psihijatar i kao dečji adolescentni psihoterapeut i psihoanalitičar u prilici sam u svom svakodnevnom poslu ne samo da radim sa decom i adolescentima, već obavezno i sa roditeljima, znači sa porodičnim sistemima. I imam priliku da vidim koliko su to složeni odnosi kad vam dođe dete i adolescent, to nikad ne dođe samo ta ličnost, tako da kažem, koja je centralno zbog koje se došlo po pomoć. Već se sa tom jednom osobom, detetom ili adolescentom, dovede čitav porodični sistem. I često u istraživanju i problema kojih je doveo porodicu ili određeno dete ili adolescenta, imamo priliku, mi koji se bavimo tim poslom, da zapravo istražujemo ta fina tkanja odnosa unutar porodice, između dece, roditelja, pa onda ne samo i dece i roditelja, vrlo često su u našoj sredini i te prošireni porodični sistemi gde su uključene i bake i deke, gde su možda dovoljno dobri ili nedovoljno dobro razrešeni odnosi roditelja sa svojim roditeljima. Tako da se sve to uplete u priču kada se istražuje koji je problem doveo roditelje i decu kod nas koji se bavimo ovim poslom. Ono što mi je bila ideja, u stvari kad razmišljam o svom poslu, šta bi bilo važno da roditelji vide, čuju, to je onaj u našem nekom najučestalijoj praksi šta se dešava, da roditelji često dođu sa nekim velikim nestrpljenjem u nekoj određenoj tački kad je problem kulminirao. I onda traže kao da se ugasi požar. To čuveno, kažite mi šta da radim, kažite šta u ovoj situaciji, šta da kažem, kako da se postavim. I vrlo često budu razočarani jer je nemoguće reći jednu rečenicu i neku magičnu formulu u toj datoj situaciji. Znači, obično je neophodno da se zapravo vratimo na istoriju, na istraživanje istorije i razvoja deteta ili adolescenta, kao i svih onih faktora koji utiču na neku dinamiku i na neki odnos, na sve ono što je unutar porodice, znači sa detetom, znači pa i partnerski odnos roditelja između sebe, znači kako dete percipira tu stvar. I vrlo često imamo priliku da čujemo potpuno različitu priču iz ugla mame, iz ugla tate, iz ugla deteta. Tako da je to jedan složeni mozaik gde se neke priče prepliću, neke se strašno razmimoilaze i zadatak nas koji se bavimo decom i adolescentima je da nekako uhvatimo te niti koje nisu uhvatljive samo logikom i umom, zdravim razumom i time da li smo mi pametni i koliko znamo. Naravno da se mi svi obrazujemo za naš poziv, ali to je neminovno da se te suptilne stvari uhvate, da se uključi srce. Znači da se uključi čitavo biće terapeuta. Znači i to način, boju glasa, da uhvatite boju glasa kad mama nešto priča ili tata, kad dete zastane, kad se neka suza pojavi u oku. Znači to su sve momenti emotivni, neverbalni, koji su jako važni, koji se hvataju telom, koji se hvataju zapravo onim što mi kažemo tim nekim visceralnim afektima. Znači to da li nam počinje da lupa srce intenzivnije, nas zaboli stomak ili nam se nešto, ili nam neka reč toliko teško zapara uši da smo u čudu kako majka izgovori neku zastrašujuću i surovu reč za svoje dete, a da toga uopšte nije svesna. I onda taj pogled deteta koji signalizira da je mama rekla nešto strašno. Sad, ja sam zato mislila da je možda dobro da možemo da pričamo o tome kako, vrlo su česta pitanja u stvari roditelja, pa kako treba razgovarati, pa šta treba detetu reći, pa da li treba kazniti ili ne treba kazniti. Često budu neka pitanja koja su vrlo vezana za neku određenu tehniku, vaspitnu, kako bih rekla. A u stvari suština je u tome
da se treba čuvati takvih vaspitnih tehnika i nekih formula koje su naučene, koje neko ponekad primeni u nekim situacijama za neko dete i bude vrlo uspešno. Zato što je svako dete priča za sebe. Roditelji koji imaju dvoje dece ili više dece, oni znaju da nisu isti roditelji svakom detetu. Znači, svako dete priča za sebe, ima neku svoju specifičnost i neku svoju autentičnost i nijedna beba nije ista, a onda samim tim nije ni dete koje odrasta, ali su takođe i porodične okolnosti različite. Znači, nekad kada roditelj, kad je mlad, kad dobije prvo dete, pa posle 7 godina drugo dete, u potpuno je drugoj životnoj situaciji, potpuno na drugi način dočeka to drugo dete. Nekad bolje, nekad gore, nekad to ume da zavara, pa da kaže ako sam ovo prvo dete ovako lepo i uspešno vaspitao, sad s ovim drugim mogu da se opustim. Ali to je opasno. Znači, opuštanje i nedovoljna budnost roditelja može da bude opasna kad je u pitanju podizanje dece. Sad, ja bih rekla, pokušala bih u stvari da stavim neke glavne smernice, ili tako bih rekla tokove, koje je važno da roditelji prate u tom preispitivanju da li dobro razumeju svoje dete, da li dobro razumeju sebe, da li to neko ponašanje deteta ili neki postupak koji ih zatekne, čega je to simptom? Da li je to simptom čitavog porodičnog funkcionisanja? Da li je to simptom neke njihove uspavanosti? Da li je dete upalo naglo u neku nevolju? Mislim, mi uglavnom kad kažemo sve ima svoju predistoriju, sve ima svoj tok, mislimo na neki razvojni tok koji je jako važan od samog početka i kad pričamo o počecima, počeci nisu rođenje. Počeci su kad se začne plod, počeci su kako se majka osjeća, znači tokom trudnoće i kakvi su bračni odnosi tokom trudnoće dok još dete ne dođe na svet. Ali kada pričamo o tome, znači važno je da znamo da postoje i neki životni događaji, postoje neka traumatska iskustva koja potpuno izmeste i promene tok. I naravno da je važno što je neki sistem stabilniji, on će biti manje poremećen ili će biti puno poremećen ako je trauma velika, ali će se mnogo brže vratiti na staro. Tako da je važno imati ideju koje su to smernice koje su bitne kada je u pitanju taj odnos između roditelja i dece. Znači, ja bih krenula najpre od početaka tih kad se dete rodi. Znači, odnos dok se dete ne rodi je više u fantaziji, znači više u osjećanjima, više šta majka osjeća i kako zamišlja svoju bebu i da li mašta, da li ovog pola ili onog pola. Znači, to je neko naslućivanje, da li je plod pokretljiv, da li je dete jačeg temperamenta ili je mirnija beba. Znači, to može da se nasluti, ali kad se beba rodi, taj prvi susret mame i bebe zapravo bude označen stepenom koliko je mama spremna da vidi svoju bebu zaista onako kakva beba jeste. Znači, koliko je ona spremna da se oslobodi svog očekivanja, da ona želi ovo ili ono, ili da odmah vidi u detetu, ne znam, da dete liči na tatu ili da liči na svekrvu ili na njenog tatu ili mamu i odmah upisuje nešto što možda to dete i nema. Znači, ta sposobnost da se vidi beba onakva kakva jeste, a to znači da li je temperamentna, da li je mirna, da li ume da bude zadovoljna, to podrazumeva da i majka bude u stanju opuštenosti. Znači, majka ne treba svoje dete i svoju bebu da razumeva tako što će u knjigama tražiti uputstva. Ne treba nekom logikom i razmišljanjem. Znači, majka treba da se usklađuje sa svojom bebom onim što mi kažemo intuicijom. Znači, svojim osjećanjima. Znači, vrlo brzo posle nekoliko dana majka upozna svoju bebu, kako beba reaguje na dodir, na njen glas, šta beba voli, šta ne voli, da li voli da se kupa ili ne voli da se kupa. Znači, i po tom prepoznavanju određene reakcije razvija se zapravo jedna fina, vrlo specifična komunikacija između mame i bebe, gde se često autori to porede sa plesom. Znači, u plesu partneri koji znaju da plešu, oni znaju korake, ali oni ne razmišljaju dok igraju. Oni se prepuste muzici i prepuste se vođstvu
pokreta, znači tog partnera, i oni intuitivno naslućuju ili sa čitavim senzorima svojim naslućuju gde će biti taj naredni pokret, gde treba da spremno sačekaju tog partnera. Tako se nešto slično dešava između bebe i mame. Ja se fokusiram na bebu i mamu, ali taj princip važi posle tokom čitavog odrastanja. Znači, zašto smeštam tu? Tu je najvažnije zato što je to možda za roditelje klizav teren da misle da bebi treba samo da bude čista, da bude nahranjena i da nije bitno ko je hrani, kako je hrani, da nije bitno da li će presvući jedan put baka, drugi put babysitterka, četvrti put, ne znam, neko treći, četvrti. Znači, to je jako bitno. Znači, za bebu je bitna stalnost. Za bebu je bitno, znači, da se veže za mamin glas, za mamino lice, za mamin pogled, za mamin miris, za maminu emotivnu reakciju. Znači, ne samo to što će mama da nahrani bebu i da je okupa, nego kako će to da uradi. Jer kad dete, znate, kad dete krene da klikti ili da pravi neke pokrete, mama spontano, zadivljeno odgovara svom detetu. Ona, znači, unosi, to je to što mi sad kažemo, taj telesni, visceralni afekat. Znači, tu neku reakciju koja ide iz čitavog njenog bića. I to označava kod bebe začetak jedan, da je beba prepoznata. Znači, mama ne imitira u svojim radnjama samo ono što beba radi, već mama i doda svoju emotivnu reakciju i taj kvalitet nečeg drugog i novog koje mama unese. Tu se smatra, autori tu smatraju psihoanalitičari da je začetak empatije. Znači, s druge strane, vi imate ono što mi kažemo narcistične mame ili gordoumne, drugim jezikom rečeno, više evanđelskim, tako da kažem. Znači, mame koje su bez reakcije emotivne, koje nemaju taj emotivni doživljaj kada rade. Znači, ne rade to s radošću, ne unose taj novi kvalitet. I onda to dete ne dobija signal da je prepoznato, ne dobija signal da je tamo neko drugi, nego dobija signal kao da je ono samo, kao da je u ogledalu, kao neku imitaciju. I to dete to razvija kasnije, može da razvije naravno različit spektar ispoljavanja, ali jako je bitno ovo mesto gde sam rekla da mama unosi svoju autentičnu reakciju. I tu je srž nekog, znači mama na posebno dete, spontani gest, na neku njegovu specifičnost odgovara nekom svojom reakcijom i stavlja njemu do znanja da je on prepoznat. Znači da je nešto od spolja se poklopilo sa nečim unutra, tako najjednostavnije da kažem. I sad vidite, to je na nivou bebe. Beba odrasta, postepeno se ta komunikacija usložnjava, ali se ponavlja, znači sa tim reagovanjem, sa tim označavanjem i reagovanjem neku specifičnost. I onda dete kad ima i 2 godine i 3, onda mama ume da prepozna dete koje sa 2 godina bilo je živahno, odjednom postane ovako. Ili dođe iz vrtića pa ne ume još da objasni sa 3 godine, ali mama po reakciji svog deteta, ona kaže ja znam svoje dete, ja znam da nije tako reagovalo, nešto se dogodilo. Znači ta vrsta komunikacije i odnosa je jako bitna i ona je sržna da se uspostavi, znači i kod deteta doživljaj da je prepoznato, da ga neko vidi, da tamo neko razume kako se ono osjeća, a i da ono razvija jednu uzajamnost, jer dete se identifikuje i poistovećuje se sa maminom reakcijom da mama na svoj način odgovara. I sad u toj jednoj kreativnoj, tako da kažem, i slobodnoj, spontanoj komunikaciji između mame i bebe se razvija jedan vid, ja kažem, slobodnog, autentičnog, znači kreativnog načina komuniciranja u koje dete ima slobodu da pokaže kakvo je ono i dobije odraz u majčinoj reakciji šta je to i o čemu se radi. Sad vidite kako mama zna da je njena reakcija tačna, jer nekad su neke mame nesigurne, nekad su anksiozne, nekad se stalno plaše da li su dobro uradile, da li je ovo ovako, da li je onako. Znači ona će to znati po svom miru, tako što će ona da bude umirena i tako što će vidjeti da se dete umirilo. Ako dete plače, vrište, traži nešto i sad ona ne zna šta traži, pa proba ovo, pa proba, onda se ona opusti i polako počne da umiruje svoje dete, onda se odjedanput se dovede do nekog smirenja. Znači smiri se dete, smiri se mama, oni znaju da su nešto pogodili, da se dogodila neka prava stvar.
To se posle usložnjava i kako dete raste. Znači, vidite, kako se dete razvija, tako se razvija i sposobnost roditelja da prepoznaje različite potrebe deteta. Jer nije isto biti roditelj bebe i roditelj deteta od 2-3 godine, roditelj deteta od 7 godina, 10 pa posle adolescenta. Znači, ta komunikacija se usložnjava i kako to roditelj treba da razume? Pa treba da razume, ako ne zna, treba da pita. Koga može da pita? Svoju mamu, baku, treba da pita stručna lica, treba da pita nekoga za koga ima ideju da će mu dati odgovor, da će mu pomoći da razume sebe, ali znači ne da dobije gotovo pitanje treba da radiš to i to. Znači, treba da pita kako da razume bolje dete i da se potrudi da do tog razumevanja dođe tačno uz pomoć nekog drugog, ali na svoj način. Jer često kad roditelji dođu u ordinaciju i kažu šta sad da radim, dete, ne znam, da li da promeni školu, sad trenutno, ne znam, se osjeća tako i tako. I sad sačekajte, znači to je čitav sistem stvari koji je doveo dete u tom trenutku da želi da promeni školu. Znači, ja prvo pitam kako se roditelji osjećaju, šta se njima čini. Znači, jedno ohrabrenje da je roditelj taj koji treba da razmišlja o svom detetu, da ispituje svoja osjećanja, da naslućuje, da ima intuiciju, kako mu se čini da je to, o čemu se radi, da stavi sebe u tu poziciju. Znači, kako je njemu bilo u tim godinama, šta on zamišlja da se detetu dogodilo. Znači, vrlo često roditelji, i to ja kažem da budu budni, vrlo često zanemare osjećanja deteta, vrlo često budu umorni, opterećeni nekim drugim brigama i nekako pređu olako preko nekih stvari za kojim dete i daje signal. Naprimer, dete koje ima sad recimo 10 godina, mama se preseli, počne da radi u drugom gradu, dete ostane sa bakom, tata, roditelji su razvedeni i sad zato mama kaže pa eto super je bilo detetu u tom periodu, bio je sa mojom mamom, sve je lepo bilo, mi smo se viđali vikendima, znate, i to je odmah sumnjivo. Da li je moglo da bude tako super? A onda dete kad priča o tom periodu priča potpuno drugu priču i vi vidite, znači dete koje u tom trenutku recimo ima 12-13 godina i sad vi vidite u stvari da je postojao neki zid, da to dete nije moglo da kaže. I sad ja kad pitam, pa niste mogli to da kažete, nisi mogao da kažeš mami. Pa on kaže, mogao sam, ali mama je rekla, brzo će to proći, sve će to biti u redu, ti imaš tvoje drugare. Znači, roditelji često misle da to što deca traže, da to nisu tako duboka osjećanja, da to nisu velike povrede, da je njima potrebno samo da imaju igračke, skupu garderobu, da im je bitna zabava. Znači, tu dođe do nekog totalnog nesporazuma, jer mi kad pričamo o dečjim potrebama, mi mislimo na potrebama za ljubav, za sigurnost, za razumevanje, za to usklađivanje. Znači, to da mama emotivno prati svoje dete, gde se dete emotivno nalazi, kako se kreće, šta mu se dešava kad krene u 5. razred, šta mu se dešava kad krene u 1. razred, šta mu se dešava ako se promeni učiteljica ili drugarica se odseli ili drug. Znači, to su sve neki mikroudari za dete i dete ima neka emotivna reagovanja, ima potrebu da osjeti se nesigurno zbog toga i sad ima potrebu da to na neki način obradi. Ako ima u kući priliku da to može da ispriča i da može da to neko tamo primi, da odreaguje i da uteši, detetu će biti lakše. Ali ako nema tog nekog smirenja i nekog razumevanja s druge strane, dete ostaje samo sa tim mikropovredama i onda se nekako osjeća malo prazno, uzaludno. Često je u nekoj situaciji da treba da se povinuje prema nekim pravilima, prema nekim preporukama. Zatomljuju se te energije srca. Znači, prestaje da doživljava stvari i da vrednuje onako kako su njemu važne, kako on prepoznaje da treba da budu. Znači, i onda se gasi ta neka, ono što mi kažemo, ta neka životna radost. Ne bukvalno, ali ona utihnjuje. I onda nam se dogodi da počne pubertet i dete upadne u depresiju. I roditelj kaže, pa ja ne znam kako se dete upalo u depresiju, sve ima. Ima skupe patike, sve dobija, putujemo 2-3 puta godišnje. I sad to je mesto gde malo treba
da se svi zamislimo. Znači, nedavno sam čula jednu rečenicu, mnogo dobro, jedne profesorke koja je rekla kako se menjaju, ona je profesorka u visokoj školi, kako se menjaju generacije, ona primećuje da su deca toliko različita i da je tako u čudu kad priča s roditeljima da je se čini kao da su deca projekti svojim roditeljima. I to, pitala sam je da li to smem da upotrebim kad nekad govorim, zato što mi se strašno dopalo, zato što mislim da je to u pravu. Vi često možete da vidite, pogotovo u gradskim sredinama, u sredinama gde je taj materialističan koncept života. Vrlo često se vidi da su roditelji zaista u nekom prestižu, da oni se zapravo suštinski ne bave svojom decom, njihovim osjećanjima, iako to s polja izgleda da oni čitav život daju samo za decu i sve žrtvuju i rade 5 poslova, ali deci to ne treba. Znate, deci treba da ih uvek neko razume kad im treba, da bude spreman da osjeća sa njima. Znači, ne samo pričam priču pa ću reći neki naučeni savet šta mi je rekao stručnjak, psiholog. Ne to, nego da se osluškuje svoje dete, da se prati od početka, da roditelj bude budan ako je napravio neki preskok. Svima nama je jako teško jer je život težak i nosi neke nepredvidive situacije i dosta nas iscrpljuje. Ali mislim da je ta budnost jako bitna, stalno preispitivanje. I sad tu možda dolazimo na ono mesto, pošto ja radim i u pastirskom pravoslavnom savjetovalištu centru i to je jedno specifično mesto gde su i duhovnici, gde naši pacijenti koji traže pomoć imaju priliku da razgovaraju sa nama, saradnicima, stručnjacima, ali i sa sveštenim licima. Znači, tu sad dolazimo do jednog mesta gde se možda neke stvari poklapaju, gde se vrlo često i kad pričamo o tom nekom verskom momentu, kažemo da se često ljudi zaslepe nekim materijalnim, vidljivim stvarima i ne mogu da osete srcem ono što je nevidljivo, a što se osjeća. Pa često se onda i taj verski moment ne razume, jer ljudi misle da treba da dobiju neku uputstvo, da se mole Bogu, da im Bog da nešto određeno, konkretno, da im ispuni želju. A u stvari to je jedan proces, to je jedno uzrastanje na potpuno neki drugi način i podrazumeva ovu energiju srca o kojoj pričam i te neke nevidljive stvari koje naravno s vremena na vreme budu i vidljive i budu dobri primjeri. Ali to je ono što mi često zaboravimo pa upadnemo kao ljudi u neke svoje sebične, egoistične koncepte. Meni je važno da moje dete ima, baš me briga za druge. Ali ljudi koji neguju to saosećanje, koje neguju ono što mi kažemo evanđeljsku ljubav i saosećanje prema drugima i ljubi bližnjeg svoga kao sebe sama, oni imaju, stalno razvijaju, to je stalno jedan rad na tome, jedna borba protiv egoizma, borba protiv te neke sebičnosti, ograđenosti u sopstvenost, u sopstvo. Ima jedan lep izraz, to sam slušala od Rafaela igumana iz manastira Podmene koji kaže sepsa. To je bolest kad je čovjek opterećen sobom. I to je zaista jako dobar i maštovit izraz sepsa. Znači kad su ljudi, to se često dogodi roditeljima da su čak i u okviru svoje porodice opterećeni sobom. Pa imam recimo devojčicu koja je došla sa 9 godina i koja spava s mamom u krevetu i sad stalno je ta tema da je velika, da treba da se odvoji, da ne treba da spava s mamom u tim godinama. I sad mi pričamo o tome i mama ukazuje na to da devojčica ima problem. A u stvari devojčica u jednom trenutku pogleda u mamu začuđeno pa kaže, ali ti si rekla da je tebi teško da se odvojiš od mene. Znači mi tu sad otkrivamo da u stvari mama ima svoju potrebu, ne može sama iz nekog razloga i osjeća se sigurnije da bude sa detetom, a da to uopšte ne prepoznaje i da sve vreme proglašava da to želi devojčica. Znači, jako je važno da budemo spremni da se preispitujemo. U tom kontekstu sam i pomenula, znači, ljudi koji odlaze u crkvu, koji preispituju svoje osjećanje, svoje misli, imaju spremnost da se bave time malo više od prosečnih ljudi ili od onih ljudi koji ne veruju. Zato što su stalno u jednom preispitivanju kakva su mi dela, kakve su mi misli, šta sam ja doprineo, gde sam ja, da li sam ja dobro uradio. I mislim da su to dobri primeri deci, da deca imaju priliku da vide
da je i roditelj taj koji se preispituje. Ne samo da zauzme poziciju ja sve znam, ja sve umem, onako je kako ti ja kažem. Mi stalno pričamo da deca treba da slušaju roditelji i to je tačno, treba da ih slušaju, ali ne slepo i pokorno i da odustaju od svojih elementarnih, suštinskih potreba. Znači, roditelji treba da poštuju decu, da uvažavaju dečje osjećanja, pa onda i da očekuju da deca njih, to poštovanje je uzajamno. Znate, ako vi ne poštujete svoje osjećanja iz sebe i ne poštujete dečja i tražite samo u jednom smeru da se stvari dešavaju onako kako je vama lakše, tu vrlo često nastupe problemi. Ono što bih želela da kažem za kraj, pošto mislim da nam je i vreme, ova priča završava, jedan primer, dva primera ću dati. Jedan je iz života i vezan je za jednu nastavnicu koja je radila pre 10-15 godina u školi Drinki Pavlović, koja je, kada su deca polagala prijemni ispit, maturu, malu u 8. razredu, svojim osmacima, svom odeljenju donela, napravila kući palačinke i posle položenog ispita, pošto je znala da će biti umorni i iscrpljeni, svima je podelila palačinke. Posle ću objasniti zbog čega navodim baš taj primer. A drugi primer je, nedavno sam bila na Kosovu u manastiru Svetog Kozme i Damjana u Zočištu i posle liturgije u tom venku gde smo svi sedeli tako i neko posluženje, malo su iznosili razno, kafe, sok, tako kako ide. Jedan dečak, Vasilije, od 9 godina je služio bakine kolače koji su, ja ništa lepše nisam jela od tih kolača, to su neke gurabije i neke ružice, neki starinski kolači. I mi smo toliko svi uživali i toliko sam se divila tom dečaku, zato sam ga pitala kako se zove Vasilije, koji je sa takvom jednim mirom služio i bio srećan da kaže da su to bakini kolači, što smo se mi zahvaljivali. A onda nakon Vasilija je jedna gospođa iz Skoplja, Makedonka, donela ruža pogaču. Sad znate, one ružice obično se prave sa 10-12 onih jufkica. Ona ih je napravila sa preko 30. Znači, ona je morala da ustane u 5 ujutru, da zamesi taj hleb, da ispeče i da ih donese sa dovoljnim brojem ružica, da za svakog, neke nepoznate nas, bližnje, braću i sestre, bude svaka ružica i još da ostane. Ja bih za kraj tako rekla da svi mi odrasli tako treba da se ponašamo. I prema svojoj deci i prema deci naših bližnjih, da uvek mislimo da ono što dajemo ima dovoljno za sve i da se ne libe tog davanja ni mi, terapeuti, ni roditelji, naravno svoje deci, ni nastavnici u školama. Jer deci je potrebna ta da osete tu ljubav iz srca. To da mi nismo samo u našim profesionalnim ulogama, već da smo mi ljudi, pre svega topli, davajući, koji na njih posmatramo kao na ljudska bića, koja su slaba, koja im treba podrška, koja im treba ljubav i koja treba pomoć i da im pomognemo da ustanu kad padnu.